Grad Beograd veliki deo svog budžeta troši na socijalnu zaštitu građana, određuje cenu usluga socijalne zaštite, visinu subvencija, kriterijume po kojima se ta pomoć i olakšice dodeljuju. Takođe, iz gradskog budžeta finansiraju se i ustanove kulture, festivali i druge aktivnosti koje je grad osnovao. Kakav je vaš plan za trošenje gradskog budžeta u oblasti socijalne zaštite? Gospodine Sanduloviću. Pa, ja kao predsjednik Republikanske stranke i jedne avangardne politike koja treba da već jedan put krene u ovoj Srbiji, neću pričati o posljedicama kao što vi svi pričate ovde. Mi trebamo da pričamo o uzrocima gde je taj novac iz gradske kase. Šta taj gospodin Goran Vesić, menadžer, radi? Mi dobro znamo, republikanci, kolike su donacije bile samo ispred Sjedinjenih Američkih Država je bilo 30 miliona dolara je bilo donacija bespravnih. Ispred Japana je bilo 70 miliona. Ispred Holandije je bilo 60 miliona. Ja pitam da li je Beograd se sveo na to da prikaže građanima autobuse polovne, da li su to tramvaji i švajcarske polovni, dok se sa budžetom Beograda raspolaže tako što se kupuju jelke od 80.000 evra i tako dalje. Ali ima prilike, večeras ćemo pričati o lopovluku u gradskoj skupštini, a nećemo pričati o posledicama. Hvala. Idemo u drugi krug. Dakle, možda malo preciznije o trošenju budžeta ili eventualne reakcije na ono što ste čuli od ostalih. Gospodine Sanduloviću. Ja bih se nadovezao na kolegu predstavnika grčke nacionalne manjine i ne znam zašto se potencira grčko-srpsko prijateljstvo. Nije pitanje standarda građana Beograda, gladnih, osiromašenih, bolesnih, odbačenih od društva i pripadnika i vojske i policije. I hteo bih kao predstavnik manjinske stranke da razjasnim jednu stvar. Silom prilika sam predstavnik manjinske stranke. Kosmopolita sam i prihvatam sve nacionalne manjine jednako kao i svoju srpsku nacionalnost. Ali predstavnik sam jedne ogromne većine, ne samo Beograda, nego Srbije, onih gladnih, izdanih, i vidim da kolege su zbunjene ovom situacijom i ozbiljnošću emisije koju mi imamo. Mi danas imamo problem krađe novca iz gradskog budžeta, iz republičkog budžeta. Molio bih kolege da se večeras skoncentrišemo i pričamo o onome što je uzrok, a ne posledica. Mi smo ovde kao posledica političkih struktura. Molim vas da pričamo o uzroku zašto smo mi večeras ovde. Vidim da su kolege shvatili o čemu pričamo, a ne pričamo prazne priče. Nekom bilo u interesu da se okupi ovakva skupina u svo uvažavanje kolega, da pričamo o posledicama koje, kažete, su nerešive. Ja apsolutno sam se priključio i vratio u politiku da bih rešio i znam rešenje i mogu rešenje da ponudim i zato sam i najviše zabranjen, između ostalog, kao što znate, jako dobro. Smatram da ova večerašnja diskusija treba da ide u tom smeru, da iznesemo svoje zapažanje ovde, da ovde izađemo kao prijatelji ujedinjeni u zajedničkom problemu, da napravimo jedno iznenađenje koje nisu se nadali su da ćemo se svađati ovde, kao što su očekivali, oni će se zajedno skupiti jer su napravili takvu grupaciju, i da izađemo ispred građana sa jednom zdravom politikom i rešenjem problema. Što se tiče 5. oktobra, svi znate dobro da sam ja jedan od organizatora 5. oktobra. Idemo na drugo pitanje, odnosno na drugu temu i krećemo od vas. Pitanje je, postoje razni planovi za dalju izgradnju grada i njegove infrastrukture. Kako vi svi vidite razvoj grada u tom pogledu u sledeće 4 godine? Koje projekte ćete pokrenuti? Koje ćete podržati? Šta biste promenili? Znači, govorimo o gradskoj infrastrukturi, saobraćaju, izgradnji i sličnim stvarima. Gospodin Sandulović, izvolite. Ja vidim da je magija Aleksandra Vučića ozbiljna magija i da to ide i ima svoje široke krake i slušam neke stvari koje sluša ceo Beograd. Ja sam beogradsko dete. Beograđanin, 4. generacija, otac mi je rođen u Čubinu, broj 1 u Stanu. To je preko puta Palasa, ako nisu znali. Prvo treba da pričamo ko treba bude gradonačelnik Beograda. Treba bude Beograđanin. U svo uvažavanje svih onih koje je Beograd prigrlio i dao šansu za život i za boljitak. Ne znam kako se to tako lako ruši i kako to neko, ajde ne važi, idemo dalje. Bilo je dobrih stvari i treba sačuvati ono što je strašno. Rušila se Skadarlija moja, preoro je Vesić iz Kraljeva Skadarliju i kandidovali su se ljudi koji ne znaju ni ulice u Beogradu. U svo uvažavanje svih drugih, molim vas da budemo oprezni ka tome, jer ipak sam Beograđanin, danas predstavljam
jednu ozbiljnu generaciju Beograđana koja je razočarana i koja je jako deprimirana, tako da bih voleo da se ima ipak više poštovanja prema tome. Treća tema je efikasnija gradska uprava i samo da napomenem, svako od učesnika ima pravo da se bori za svoje birače sa argumentima za koje smatra da su biračima interesantni. Da li je gradu potrebna reforma uprave? Može li ona po vašem mišljenju da bude efikasnija, da bude još bolji servis građana? Da li biste nešto menjali ili unapredili? Šta su vaši konkretni predlozi? Institucije sistema ne postoje u Srbiji. Srbija ne funkcioniše kao država. Gradska uprava je leglo kriminala, korupcije i mita. Goran Vesić je kapo di kapo svih mogućih malverzacija u svim gradskim opštinama. Decentralizacija opština apsolutno mora da bude. Imate primer u Sekretarijatu za legalizaciju, da Nemanja Stajić je čovjek koji odlučuje koliko će kome platiti mito da bi legalizovao svoju kuću. Molim vas, čuvaju se još uvek predmeti sa strane da onaj ko sad radi na divlje, da može da se uđe u proces legalizacije. 2 puta je policija za organizovani kriminal krenula da hapsi gospodina Stajića iz gradskog sekretarijata koji iznosi predmete kod gospodina Vesića i to je stopirano iz gradske uprave. O čemu pričamo? Pričamo o organizovanom kriminalu, pričamo o političkoj mafiji i pričamo o onome što moramo da zaustavimo. Sve ovo što pričate je lepo. Ajmo mi da se sredimo, da mi postanemo pravna država i da prestane mito, korupcija, strah i kriminal koji je prvo u gradskoj, pa onda u republičkoj. Komunalne službe, partijsko zapošljavanje, omladinske zadruge, dolazi omladinac gladan, nema za studiranje, prima platu, 1/3 plate ide korumpiranom gradskom veću. Vodovod. Vode se ljudi još uvek kao na privremenom. Rade po 10 godina za platu koja je troduplo veća od one što bi bili kao da su stalno zaposleni. Kome idu te pare? Mi imamo sistematsko pljačkanje građana Beograda i Srbije sve preko društvenih firmi. Organizovani politički kriminal. Ja hoću da se vraćam. Sve lepo gondole. Super je. Tamo o čemu pričate gondolama, tamo je prosječna plata, godišnja plata između 200 i 400 hiljada dolara. Da vas podsjetim, gospodo. Pričate o nemačkom saobraćaju da imate od 1200 do 5000 evra platu. O čemu mi pričamo ovde? Hvala. Ovim smo iscrpli vreme predviđeno za vaše odgovore i debatu i sada vas pozivam da iskoristite 1 minut za direktno obraćanje biračima. Krećemo sa ove strane. Gospodine Sanduloviću. Trudit ću se da ostanem kulturan i da ovu emisiju završim kao jedan republikanac. Šta reći? Sve je jasno ko je zašto došao ovde. Ja imam jednu ličnu poruku, pošto sam političar koji pretendujem da ispravim stvari u Srbiji. Aleksandre Vučiću, mislim da si jedna kukavica velika i ovo večeras što si uradio i postavio ovakve stvari na svoje mesto je oličenje tvog karaktera. Prozivaš celu naciju da su kukavice, da su ološi, bitange, nevaspitani, oficiri, kriminalci i tako dalje. Ja mislim da si ti jedan ozbiljno bolestan čovjek koji je ugrozio naciju celu i držiš sa svojom kriminalnom grupacijom celu Srbiju u šaci. Obećavam građanima Srbije, ukoliko budu dali glas republikancima, da će se desiti ona pravda koju očekujete od 1945. Molim vas, građani Srbije, prestanite da se plašiti.